Zašto vaša knjiga nosi naziv Ako me slučajno ne verujete? Pa ona ima taj naziv zato što se nešto čudno, jako čudno događa na kraju te knjige. A to što će čudno da se dogodi prosto je neverovatno, mnogo je važno, ali to nije ni neki princ, nije ni neka ždaja, nije ni neki zamak, nije ni kraljevstvo, to je nešto što se događa u mislima samog čitaoca. To je jedan mali misaoni proces koji poznaju samo pravi čitaoci. To je čudo. Pa čemu se radi u vašoj knjizi? Pa ovde se govori o jednoj maloj devojčici koja razmišlja šta bi mogla da bude. Ona je fascinirana vozovima, fascinirana je sladoledom. U jednom trenutku želi da prodaje sladoled, u drugom trenutku želi da bude mašinovođa, želi da bude loto devojka, želi da bude svašta. A onda na kraju otkriva šta je to najbolje što bi mogao da bude svako od nas. Ja znam šta ću da budem kad porastem. A kako da pomognemo našim drugarima da oni to saznaju? Ovde se ne govori o tome šta ćemo mi biti, kojom ćemo se profesijom baviti. Ovde možemo da govorimo samo o ljudima koji čitaju knjige ili ne čitaju knjige. A oni se dele na te kategorije već u detinjstvu. U detinjstvu neki postaju čitaoci, a neki ne postanu to nikada. Znači, pravo pitanje i prava pomoć tvom drugu ili bilo kom detetu jeste prava pomoć u tome da ga nekako naučimo da čita i knjige, pored svega ostalog što on radi. Znači, biti čitaoc, to je jedno večno zanimanje i to nema veze s profesijom, to je već način postojanja. Kome je namenjena vaša knjiga? Ova knjiga je namenjena maloj deci koja se prvi put susreću sa knjigama. Ova knjiga je zapravo namenjena nepismenoj deci. Zapravo ovo su slikovnice za malu decu i njih bi bilo najpoželjnije da detetu pročita drugi. Taj drugi, stariji, je vrlo važan jer od nekog drugog mi uvek pokupimo tu strast, tu lepotu, tu igru i taj neko drugi treba da nam dobro odglumi, da nas dobro uvede u knjigu, da je i mi zavolimo i da to bude prava, istinita ljubav. Ja mislim da postoji jedna kritična tačka u odrastanju svakog deteta na kojoj će ono da se prelomi ili će postati čitalac ili neće. Na tu kritičnu tačku računaju i izdavači, i roditelji, i učitelji. I Hajde da čitamo su zapravo knjige koje, kažem, pročitaju se vrlo rano i možda će ovo nekom biti prva knjiga koju je pročitao, kao što je meni bila jedna slikovnica prva knjiga, kao što je tebi bila neka druga. Znači, to su knjige koje, recimo, pretenduju na to da budu prva knjiga koja će se zavoleti.